Najbolja muzika. Najbolja zabava. Počinje najgledaniji. Gledalci, dragi naši prijatelji, veliki pozdrav svima vama i večeras i ovog utorka, naravno utorak 20.30, vaša naša emisija Planet Show. Inače, koliko smo mogli da proverimo po internetu, po gledanju, po merenju gledanosti, zaista jedna od najgledanih emisija što se tiče barem naše muzike. I večeras, dakle, sa nama najbolji orkestar, orkestar Milana Sašinog. Milanče, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, želim bolje te naša. Kako si? Dobro, sunčano, lepo, toplo, hvala Bogu. Vidim nas večeras svi u majicama, ali imamo klimu. Pa mi smo imali u planu da budemo onako kupaće, ono, znaš, leti. Borat, on je borat kupaće. Pa da, malo moderno da bude. A jel mogu kolege da ispišu ovde, koji je orkestar, molim vas? Da se vidi, da se zna. Hvala. Eto, Milanče, evo ga, vidi.
Milanče, gde se radi, gde se gostuje? Gostuje se širom Evrope, širom sveta. Sad počinje sezona i u Srbiji, kao što znaju svi. Je li imaš neki slobodan datum za avgust mesec? Pa ne mogu da se žalim. Imam. Imam slobodnih datuma. Pa u avgustu slabo, ali tamo negde posle polovine avgusta ja nikad ne pogađam. Onda ostavljam to sa svojom porodicom. Da... Ideš malo na odmor? Na odmor. Gde se letuje ove godine? Pa nadam se ili će biti, kako da se dogovorim sa gospodinom Petrovićem, ili će biti Turska, ili će biti Grčka. A ja sam mislio da vi ste već to završili. Pa mislili smo mi i Florida do duše, ali nećemo uspeti zato što sviramo i radimo, pa... A dobro, izvoli ti predstavi orkestra večeras, ja ću molim se pomerim. Hoću, za solo klavijaturom je naš Dušan Petrović, producent, kao poznat studio Empire u Beču i nadam se da će to uspjeti mnogo, dajemo sve od nas, tako reći, zajedno radimo, tu smo uz njega. Za gitarom naš Bane Keša Jovanović, inače poznati iz Pazove, naravno. A iz koje Pazove? Pa, mala, nova, stara, ne znam, tu je negdje stara Pazova, stara, tako je. Naš Zlatko Šišić, violinista i naš Maksi Orguljaš. I oni iz Pazove? Pa i oni su svi njihovi, što znam da kažem, to je to. Dobro. Dakle, dragi naši prijatelji, ostanite večeras tu, naravno, uz nas, uz najgledaniju televiziju. A meni je čast i zadovoljstvo da najavim gospodina, dakle, koji zaista ima bezbroj hitova, zaista nešto iz mog mesta, ali mnogo dobro peva. Momci, može uvod. Uvod za gospodina Boju Vasića. Dakle, dragi naši prijatelji, a kao što ste vidjeli, dakle, večeras sa nama i vama, gospodin Boja Vasić. Boja, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, Žiko, bolje vas našao. Zaista, evo, ja sam rekao da ti imaš bezbroj hitova, jer nisam izbrojao. Evo, dok smo spremali emisiju, mi smo nešto tamo pisali, ja i Milan Sašin, i izabrali smo nekih otprilike 80. Izbrojali smo. Pa ima malo više, 87. 87, eto. Dobro, eto već kad smo kod toga, ti si snimio 87 pesama. Da. Možda i malo više, molim te samo mikrofon, evo javljam iz režije. 87 pesama. Dobro. Koja ti je najdraža? Pa što znam, meni su sve dobre. On više i ne zna koja mu je dobra. Ne bi mogu dobro. Jesi sjećaš svoje prve pesme? Pa sjećam se, da. Ja se nadam i dobit ću sina. Želimo jedine i milo. Da. Tu čest mamo s Ostrova, tu ću upravo sada pevam. Hoćemo malo da obnovimo ove stare pesme. E, baš to, ja sam teo u ovoj emisiji da neke tvoje stare pesme, malo da ih oživimo, da to bude, recimo, Odnela me čaša. To je pesma koja je bila na tvojoj prvoj kaseti. Da. Ja se sjećam, bio sam mali, onako, bela kaseta, Boja Vasić. I pesma Tužani, bedani... Pa ima dosta toga. A koju ćemo pesmu na početku? Milane, će ti izabereš pesmu? Ajde, dobro, ti ne pričaš romski jezik. On je već izabrao, počest mamo s Ostrova prva da bude. Može ta pesma. Ajde, izvolite. Neka bude počest mamo. Može. Neka bude na početku počest mamo, pa ćemo posle polako. Ajde, izvoli, Boja, izvoli. Hey, sine, sine.
Dođi meni. Dođi meni. E, sad ti meni kaži, jel sjećaš ko ti pisao ovu pesmu? Ne sjećaš se. Bilo je to davno. Koji si godin izdao ovu pesmu? Duško Petrović. Duško Petrović, dobro. Koji si godin izdao ovu pesmu? 93. godine. A, tvoja prva kaseta izašla 91. godine. 91. da. A, na toj kaseti, već kad pričam o njoj,
Bila je jedna zaista fantastična pesma, Odela me čaša. Da, da, to je svirao Perica, Šanika, sad će naš Milan Ibane. Milan Ibane, to je to. A ne znam da li ćemo... I tu pesmu sam dobio od Perice. Da li ćemo moći večeras tu pesmu da onako uživo, da probamo, momci? Pa mi ćemo probati. Zaista je malo starija pesma, starijeg datuma, dragi naši gledalci. Sjetit ćemo se. Tako da ćemo mi pokušati upravo sada to... Probat ćemo. ...uradimo. Ajmo. Odela me čaša. Ajde, izvolite. Thank you.
pratiš sine. Šta mi je bilo jače od mene? Spinoj si kaži, prosto ti bilo moće. Vrati se, tata. Vrati se, tata. Zbog sestre i mene. Sine dragi, pa ti mi oprosti, kako je sad kasno za povratak moj. Oko nema me časa za ne svoj. Sine dragi, pa ti mi oprosti, kako je sad jasno za povrata od moj. Ovdje nema me časa za kraj svoj. Bravo momci, svaka čast, bravo Bojo. Dakle, jedna fantastična pesma. A inače, ova pesma sa tvoje prve kasete, kao što smo govorili i rekli. Dakle, pesma Odnila me čaša, pisao Perica. Da, Perica je pisao, pokojni Perica Gula. A kaži mi, rekli smo da imaš oko 80 nešto pesama, na koliko je to od CD? I to pa ne bi mogao da se setim, znam da imam 7 kompletnih CD-ova, po 10, šta po 8, da. Kasete one. Da, da, da. U to vrijeme. Sarađivao si sa Dejanom Matićem, sa Dejanom Matićem, sa Acom Čergarom, sa Milanom Dimićem. A mora da pomenemo jednog gospodina, a to je Radovan Petrović iz naših Valjeva. Inače, mi iz Valjeva radimo najbolju muziku. Pa jeste. Radovan mi je uradio 2003. Bahtolodrom sine, pa 9 ruža. To su pesme koje su... I te Panden Morjaka. Da, ima pesme... dosta. A jel postoje pesma koja je obeležila nekako tvoju karijeru? Pa ne bi mogo da odvojim, ne znam, Bahtalodrom sine, šta znam. Da, ajde ka bude Bahtalodrom sine. Jel možemo ovci ta pesma? Ajde, izvolite. Može? Može. Može sve, ajde. We'll be right back.
će sa me cene, te nasi ne nikad, a me tebi sre. Čo dat si ne snago, tu će sa me cene, naši prijatelji, nakon bloka reklama, evo nas ponovo sa vama, dakle sa moje leve strane, gospodin Boja Vasić. Evo, malo smo se presvukli, pošto je malo i toplo u studiju, ali imamo klimu, klimamo se tamo. Bojo, imamo jednu pesmu koju si ti snimio davne 2003. ili 2004. godine. Pesma pod imenom Kad bi samo znala koliko te volim. Mislim da je to malo ranije. Malo i ranije? Da. Eto, ne, moram, pa negde ja sam... Negde 99. 98. tako. A inače, ja samo znao. Da, inače, to je bio hit kod nas, ja se sećam u Srbiji, u to vreme se ti dolazio kući, bio Boja. I naravno, slušali su svi kod nas u selu samo Bojinu pesmu, kad Bravo, bi samo znao. Bravo, vidiš kako se ti sećaš. Pa imam dobro memoriju. Ja sam memoriju. To i zaboravio, mislim. Ne znam da li Milan skinuo taj fošpil. Ali ja se ne brinem. Sa Sašinog nema problema. Da, ja se ne brinem, kad je on tu, onda kao da nije. Šalim se malo. Boja, možeš ta pesma?
Što ne bi mogli? A ja ću da pričam tekst, može. Ti peva i to je to. Hajde, može, izvoli. Svaka čast smo se setili, barem ove pesme, je za malo starija pesma, ali dobro, ide nekako. Svaka čast za ovu pesmu. A, znam da se ne sjećaš i ko ti pisao i ovo. Malo sam i zaboravio, ali dobro, ide, setio ide, sam se. Ide. A, imaš još jedan predivan spot koji se radi u Požarecu negde. A, pesma o ocu, je li tako? Mislim da nešto je... 100 godina još da živiš. Eto. Da, 100 godina još da živiš. A, spot to si takođe... To sam uradio kod Patala. Da, i spot je takođe fantastičan, pa bi ja da pogledam i taj spot, ako je moguće. Da. Režije, izvolite. Znam za sebe, uz mene si bio, čuvao i pazio, radio i gradio, mnogo si zaradio,
mnogo si zaradio. Sto godina još da živiš, ćale moj, zdravlje, sreća da te prati, sin ti želi tvoj. Sto godina još da živiš, ćale moj, zdravlje, sreća da te prati, sin ti želi tvoj. Došlo vreme da zahvalim tebi, uvek sreću imao, hajde ćale živeo, isto tu doživeo. Uvek sreću imao, hajde ćale živeo, isto tu doživeo. Sto godina još da živiš, ćale moj, zdravlje, sreća da te prati, sin ti želi tvoj. Sto godina još da živiš, ćale moj, zdravlje, sreća da te prati, sin ti želi da te prati, sin ti želi tvoj. Sto godina još da živiš, ćale moj, zdravlje, sreća da te prati, sin ti želi tvoj. Nakon ovog spota, dragi naši planetarci, dragi naši prijatelji, a nadam se da uživate kao i mi večeras, idemo i dalje. Dakle, Bojo, kaži mi šta se sprema, gde se gostuje, gde se radi? Pa vidi ovako, Žiko, ti znaš i sam da ja svuda... Po čitavom svetu. Svuda sam. Sutra si već u Berlinu, tako? Sutra sam u Berlinu, prek sutra u Tursku i tako. Tako treba. Kada si u Srbiji, u Valjevu? U Srbiji, u Valjevu sam negde krajem juna. A dobro, dobro, tako kreće sezona. Treba malo na odmor, na vredi. I treba. A kaži mi, je li se snima nešto, se radi nešto? Pa imam 4 gotove pesme. Dobro. Uskoro trebalo bi da izađu. A spremam se nešto da radim i sa našim Milanom, sa našim... Dušanom Petrovićem, da, u studiju. Dakle, tamo će... Kod njega. E, možete poslušati mene. Da ove stare pesme nekako onako malo reanimirate. Biće toga. Biće toga, nadam se. Ja bih volio to da bude onako. Sa svima sam radio, hoću, imam volju i želju. I s Milanom. I sa Milanom Sašinom. Eto, Sašin. Zvezu sam napravio tebe. A on je već zvezda. Šalim se malo, šalim se malo. A evo za sam kraj, pesma Ite Panen Morjaka. Milano, ćeš ti da izgovoriš to, molim te. Dođi malo da mi kažeš nešto, molim te. Ajde, ja znam da ti obožavaš da radiš sa Bojom. I znam da si... Bete, ti moraš da naučiš malo. Dobro, ne mogu da kažem, ne mogu da grešim dušu, imam ja dosta drugara i prijatelja. Ali, brate Žiko, razumeš mi, okay. Brate, u Beogradu... Okej, izvini, ovaj izvini, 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 izvini. Malo šale nije na ometu. Ja želim da se zahvalim i meni je čast i zadovoljstvo, takođe i mom dugogodišnjem drugaru, jeste mlađi, nije toliko dugo, Dušanu Petroviću,
E, nama je čast i zadovoljstvo da gostujemo na pesmi našeg Boje Vasića. Meni je isto čast i da mi osviraš. Nadam se da će 5, 6, 10, biti nešto lepo, hvala od srca. A, to je ono što možda da se Milane, kaže. Znam da ti voliš ovako ko su stari pevači, da znam da uživaš u njihove pesmi. Pa ja se svima izvinjavam, ništa sada, ne mislim na nikog lično, ali jebi ga, stara muzika je... Da, stara... Nema veze, uživo smo. Da, da. Stara muzika je nešto čega smo mi i naučili u stvari da sviramo, ali nismo naučili... Ne, pa to je on, taj naftalin je tu gde stoji, mi smo naučili da sviramo malo, ali još toliko nismo naučili da sviramo, kao što je iz vašeg vremena i... Ali dobro, vi sad u ovo vreme svirate malo, ali fiksno, što je jako korisno. Posle se kolege ljute, ali ako oni vole tako da rade, neka rade, niko nikom ne brane. Evo, za sam kraj pesma Ite Panen Morjaka i Odjavno kolo Milana Sašina. Ite Panen Morjaka? Kako si rekao? Tako, čuo si. Ajde, ponovi. Dobro, ti nam prevedi to po rumunski i bit će to okej. Če, Žiko, če, brate? E, to. A, Bojo, izvoli. Ajde, prvo ti da otpevaš ovu pesmu, će da se odijem polako. Ajde, izvoli. Ulazi, Žiko.
Dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji, nadam se da uživate večeras uz gospodina Boju Vasića. A kao što znate, u ovoj emisiji gostuju pevači samo sa najboljim pesmama, dobri pevači, kvalitetni pevači. Jedan od njih je moj večerašnji gost, Miki Mrak. Miki, dobro večer, dobro mi došao. Poštovanje, Žiko, zdravo, bolje ti našao i hvala ti što si me već jednom ugostio u ovoj emisiji. Mislim da je krajnje vreme da ja dođem. Jest, baš pošto to. Pošto vidim sve ove poznate pevače, stvarno vrlo dobre pevače, znači, prave sve stvari. Ja sam rekao u emisiji, to jest na početku, da u ovoj emisiji gostuju samo dobri pevače, pevače sa dobrim pesmama, ti si jedan od njih, imaš zaista jednu fantastičnu pesmu, Najsrećniji tata, ali tako? Tako je, to je... Samo malo mikrofon, evo, javlju mi iz režije. Zahvaljujući, opet moram zahvaljujući gospodinu Veranu Valjevcu, koji naš je Valjevac, dao, naš Valjevac, normalno, tamo, naš kraj, taj. Zahvaljujući njemu, on je meni eto, dao pesmu, a ja sam tako dobro doneo, a najvažnija stvar je, to je osvirano kraj. Jeste, ko ti radio na toj pesmi? Pa moj projekat je radio Dušan. Znači sve ko Dušan usudio. Veliki pozdrav za našeg Dušana. Za našeg Dušana. Dobar si, Valjevac. I kao što moramo svi da znamo da tu su bili glavni inicijatori, Milan Sašin je bio izvanredan, dalje Miloš, moram da najem violinistu koji je radio sve violine i to, naš Aca Paganini. Inače, to je naš orkestar, dragi naši prijatelji, kao što znate, orkestar Milan Sašin je naš muzički urednik. Miki, zaista, ti imaš pesme koji su onako namenske pesme, Rasti ćero moja 2004. godine, da. Si uradio, reklamiramo i dan danas se traži ta pesma. Pa evo... Evo sad Najsrećniji tata, tako nekako ti napraviš te namenske pesme koje zaista naprave pravi bum, ne sradi. Trudim se iz tih razloga što su danas, mi se svi borimo za taj našu decu. To su pravo. Dajemo sve za njih, a pogotovo želja oca prvenstveno, želja je da prvo sin bude, da bi to išlo dalje Loza, da bi to išla Žila dalje, da bi to potomstvo išlo još... Da, baš tako. Tako je, jeste. A reci mi, ko ti radi ovaj fantastičan spot? Imaš zaista dobar spot? Spot je zaista određen pravo. Pa znaš kako, Žiko, moram da kažem da moj spot prvi je rađen kod Cukiton. On je Cukiton koji je fantastično... Odradio, da. I ja se nisam menjao. Ja sam opet... Znači, tim koji pobeđuje. Otišao sam bi Cukiton i kažem, znaš šta, ti si taj, brate, koji će da uradiš scenariju glavnu i to je to. Ja mislim zaista, da, spot... da će biti to ta stvar. Eto. Jeste, a dragi naši prijatelji, mi ćemo upravo pogledati taj spot, zaista spot za pesmu Najsrećniji tata. Da pozivimo sve autore, dakle Veran Valjevac je pisao tekst, tako Empire Studio Petrović. E sad mi kaže, morate pitam, je li se spremao nešto novo? Pa evo opet, još jedan tekst mi je Veran Valjevac dao jednu ljubavnu pesmu. Sprema se, radi se. To je projekat, opet ljubavna pesma i to sam opet morao sam da podanim dam Cukiton da uradi, glavni aranžman i sve kompjutersku obradu, da on to... Da napravi to da bude pravo. Da. Svaka čast, veliki pozdrav, dakle, ide iza Cukija. Neka gostovanja, to jest ideš na odmor sad, počinju odmori. Evo sad spremamo se za odmor, pa ima neke svirke tamo kući, to će da odradimo, što je najglavnije. Idemo na odmor, ali ako se desi, znači da odmorimo nešto da odradimo, da ljudi, nešto je pogođeno, nešto... Dobro. Jer nije pogođeno, ako se desi, mi ćemo da odradimo i to. Ti će sad da kažeš svoj broj telefona, jel znaš svoj broj telefona na pamet? Ako ne, ispisat ćemo mi na ekranu tvoj broj telefona, kako te ljudi mogu kontaktirati i u Srbiji i ovdje u Beču. Ja ću da dam Žiki.
Dragi gledaoci, evo broj telefona na vašim malim ekranima, kako možete dobiti naše druge prijatelje, Mikija Mraka. Evo, mi gledamo taj spot, dragi naši prijatelji, nakon ovog spota, zaista fantastičan spot, Mikija Mraka, nakon ovog spota, dakle, odjevno kolo Milan Sašin i orkestar Milana Sašinog, a mi se, dragi naši prijatelji, vidimo ponovo o septembra. Idemo mi malo na odmor, malo da odmorimo, da nabacimo boju, pravu romsku. Tako da, vidimo se ponovo o septembra. Gledamo spot Mikija Mraka. Pozdrav. Thank you.